jiu-jitsu team. Tehnika nedelje koju radimo je single leg takedown. Znači klasičan single leg takedown. Dragoljub Dimitrijević i ja u demonstraciji sada. Ajde krenemo. O čemu se radi? Kad se nađemo odavde, kad se nađemo u klinču pre borbe, moja situacija je sledeća, što radim? Prva noga koja je moj iskorak, koju vidim, tu ću da napadim, što će biti naravno mnogo lakše. Opcija broj 1 šta radim? Kad se nađemo ovde, kad krenem u single leg, idem step desnom nogom i takođe ruku desnu ubacim ispod njegovog kolena. Znači u jednom pokretu radim sledeće. Kad se nađemo odavde u single leg, idem, nađem se bukvalno, moje stopalo kod njegovog levog stopala, moja desna ruka ide ispod njegovog kolena. Naravno kičma je pravo i ubacim glavu na njegov kuk. Kad uradim odavde, bukvalno gledaj šta radim. Podignem njegove noge, spojim svoje noge, njegovu nogu podignem, spojim noge. Šta je bitno? U ovom momentu lakat je zatvoren, znači monkey grip, odavde. Lakat mi nije gore, da mi ne bi se otvorio lakat, eventualno kimura da napadne na ruku, armbar, šta god. Znači lakat se zatvara odavde da imam čvršću i bolju kontrolu. Znači gledaj šta radim. Kad se nađemo ovde, moja opcija je sledeća, mehanika rušenja je sledeća. Kad guram ga odavde da bi izbacio iz baze, gledaj šta radim. U jednom pokreću da pivotiram na ovoj nozi, desnu nogu okrećem oko sebe. Znači iza sebe i gledaj šta radim. Ruke su mi u ovoj poziciji lagano, ova ruka će da gura napred, a ovdje izađem i dođem u ovu poziciju ovdje. I lagano ga srušim čistom tehnikom. Ajmo još jednu druga strana. Znači kad se nađemo ovde, bez obzira, da lepim jiu-jitsu, radim bla bla. Znači kad krenem, znači idem step, napravim step, uđem glavom u njega. Znači glava nikad nije ovde, glava je ili na kuku ili mi je u njegovom pupku. Znači još jednom. Znači ulazim odavde, tu sam, kad povučem odavde, izađem na stranu i lagano srušim. Idemo još jednom. Vrlo jednostavno i vrlo efikasan single leg. Znači tu se nađemo, clinch borba, odavde iz garda, krećem lagano, ubacim glavu, podignem nogu i lagano srušim. Idemo još jednom, malo brže. Znači kad se nađemo odavde, moja mehanika kretanja, tehnika izgleda ovako. Znači tu i lagano srušim. Znači ne koristim ruke, koristim kompletnu snagu tela i kukove da srušim. Dragoljub Dimitrijević, single leg takedown, jiu-jitsu, ništa bolje.